Ćao, ja sam Imi Mercedes i danas ću gostovati u Loud Pack Zone. Sećam se svega kad se odvalim, ne moraš ni da me podsjetiš, to nek bude podsjetnik jer album ti je veće sranje i još uvek lošarim. Još uvek lošari, to vas boli, si srećan na mednim prodaji, ko se tako još oblači, deca s 13 koje beže iz škole i slične okolnosti. Još oblači, okolnosti. Znaš šta? U suštini ne znam iz koje ovo pesme, ali ne liči mi na Jareta. Jel numero? Ja bih rekla numero. Jefika. Plasma TV, kožni krevet, gazde, kirije, džepovi, felne, stranci i stranke, broje, franke, dinare, eure, konvertibilne marke. Krediti, kamate, ortaci se zavade, rešavaju pištoljima dok nekoga ne zarade. Jo bože, piše rasta ili žuti, ovo je fazon iz njihovog nekog dueta, ili tako? Kožni krevet, gazde. Pokušavam flow da zamislim za... Gazde, kirije, džepovi. Rasta. Lošni tipa. I ja i dalje nemam odgovor, ali znam da ona negde postoji i čekam da nas neko nekako spoji, jer ona tamo stoji jednako nespremna, jednako zbunjena, ispunjena sumnjom, sumnjam da sam spreman za nju, spreman za ljubav. A me vi zajebavate? Šta je ovo? Moguće ste mi dali da sve ne znam, brat. Mislim, kako ste ubolite. Candy ili monogamija? Jebote, zamisli da ne znam da li je Candy ili monogamija nešto, bre ljudi. Šta je ovo? Ovo jedino može se desiti da iz monogamije najnovije pesme gde je u romantičnom fazonu. Koji isto nisam čula. Ja i dalje nemam fazonu. Jednako nespremna, jednako zbunjena, ispunjena sumnjom. Sumnjam da sam spreman za nju, spreman za ljubav. Joj. Candy. Recite mi da jeste Candy, molim vas. Dobro je. Riba si besna, selfie sa Burj Khalife, pre i posle seksa daju ti da mrčeš linđe. Nisi ni svesna kad se opucaš, nećete više, pa guraš silikone u dupe, usta i sise. Keva te se odrekla kad su je pitali da li te u Dubaju još uvijek jebu cigani. Brate, Ludi Srbi ili Young Falk, dobro znam da su Ludi Srbi. Tako si dobra, drugo ime estetika, znam ti mamu, znači... Znam da ti je dobra genetika, znam ovu pesmu. Rasta kondom. Pa čista petica, drugo ime atletika, zato džaba mi se puno praviš vina na nina. Sinoć pevala si sinana na 4 like vina na, nije nego vinjaka. Ja to tako pevam. Svi putevi izgledaju mi isti, treba mi je samo kratak san. Proganjaju me razne misli, ali nisam ljut, nisam besan. Danas neću gledati pokop tvoj, oprosti, ali ne volim kosti. Pravi bol je samo moj, a u tvojoj kući su gosti. Tačno ste znali tip muzike koji ne slušam, onako malo apstraktniji kao, a da ima veze s ljubavlju. Svi putevi mi izgledaju i... 1.87 ili brut, mislim. Pazi, ovo ti je kao da se previše izblamiraš, brate, kad promašiš, brate. Previše kao druga era. Brate, neko bude 1.87. Mislim da brut ima kompleksnije šeme rimovanja. Ovo je baš kao retro. Zašto tražiš ključeve od stana kad u našem krevetu ni sinoć nisi bila? Prestani da glumiš huligana. Da me praviš glupim, to ti nije jača strana, ma daj, ja znam da bi mi dala. Gastoz ili ničke, 3000 kao Olox. Znači, poenta ovoga je zapravo da vi pokažete kako su slični neki žanrovi koji na izgled nisu slični. Glumiš huligana, pa ja mislim gastoz ovo, brate, ne verujem da bi Olox rekao da tražiš ključeve od stana. Iako gotivno zvuči. Baš bi bilo dobro da on to peva. Dope boy, sada svi me zovu Dope boy, imam sneg boju. Joj. 2 zmije me čekaju u predvorju, ja sam trap bog i moje ajkule što love bleje noću. Baby hoće s nama, voli nevolju. Jankulovski ili poločare? Pa ovo nije poločare, mislim. Ali razumem poruka, što hoćete poredite jer je trap bog. Pa mislim poločare ne bih rekao ne. Poločare ima mnogo jače rime. Izvini, eto, to je to.
Razmenjujemo poglede, ta mala mi oduzme dah, ne gledam na žene kao na objekte, a tu Beograd struka.